videli ste da, da je to povećanje zaista minimalno. Beše 250 dinara otprilike po korisniku. Sa druge strane, zaista treba reći ljudima da 20% od ekonomske cene koje je preko 17.000 dinara plaća roditelj, a da 80% od te cene plaća grad Pirot dečijem vrtiću da bi deca mogla da borave u dečijem vrtiću uz naravno sve standarde koje želimo i da im se vaspitačice dovoljno posvete i da bude toplo i da ima grejenja i da ima didaktičkih sredstava i da je hrana u redu i po nekom planu koje je osoba zadužena za to napravila. Dakle, mislim da to cena nije velika, veći je problem lista čekanja koji nekako moramo da rešavamo u narednom periodu i ja se nadam da ćemo to naći načina. Čuli ste da imamo 5 objekata, 5.000 metara kvadratnih unutrašnjeg prostora, 8.000 metara kvadratnih spoljnog prostora u tim vrtićima i da grad izdvaja 198 miliona dinara za funkcionisanje predškolske ustanove ČK Eva Zmaj. To su sve podaci koji govore koliko mi brinemo o deci.